Da, i neka ovo bude početak za mog sledećeg gosta. Da vidimo kakve su političke pozicije, ali i kakve su i društvene okolnosti koje sada te pozicije diktiraju. Među nama danas predsjednik stranke Slobode i pravde, Dragan Đilas. Dobar dan i hvala vam. Dobar dan, hvala i vam. Koliko je teško i koliko je u stvari uopšte moguće u ovom trenutku videti koliko je i zapetljana i koliko je u suštini zaista i opasna ova situacija na severu Kosova i Metohije? Pa i same činjenice da međunarodna zajednica 23-24 godine posle rata i bombardovanja govori da najvažnije je da se radi na deeskalaciji sukoba, govori da su ove dve decenije protraćene očigledno, jer, kako vam kažem, imali smo sukob pre četvrt veka i sad opet smo u sličnoj situaciji. U svakom slučaju, ono što je najvažnije jeste da zaista nema sukoba, da ljudi mogu da ostanu da žive na severu, a sve ovo što se dešava, svaki ovi novi incident, svake ove nove stvari dovodi do toga da se ljudi sele sa severa. Ja sam pričao sa nekim ljudima sa Kosova i Metohije i oni su mi rekli da recimo na fakultetu u Mitrovici sad ima dovoljno studenata samo na medicinskom fakultetu, da ostali nemaju popunjene one kvote. I rešenje koje bi moglo da se donese, da bude jedan korak ka smirivanju svega, jeste da se sever Kosova pretvori u bescarinsku zonu, da u toj beskrajinskoj zoni onda ljudi mogu da investiraju, a država Srbija pomogne kompanijama koje će otići tamo i podići fabrike, da tamo zaposle ljudi, primaju pristojne plate, da tog univerziteta u Mitrovici napravimo jedan dobar univerzitet sa dobrim predavačima i iz sveta i Srbije i da jednostavno u mirnoj situaciji tamo počne da se živi mirno. Inače, ako se to ne desi, ja mislim da jedan egzodus koji već postoji će postati još masovniji i na kraju će zaista Kosovo i Metohija ostati bez Srba. Da, mir je preduslov svega toga o čemu pričate. Je li vi u stvari danas možete i da li mi možemo da kažemo ko tamo upravlja situacijom, ko tamo kontroliše situaciju? Kada vidimo ovako ekstremne izjave koje poslednjih, pa možda nekih 15-ak dana stižu od raznoraznih predstavnika međunarodne zajednice, što Sjedinjenih Američkih Država, što Evropske unije, vidimo da se tu najavljuju i neke sankcije, da primetbe stižu na obe strane, ali nešto više svakako na račun kosovske vlade. Kad pođete od pogrešnih premisa i pogrešnih postupaka pre četvrt veka, jako teško je doći do konačnog rešenja. Posebno kad na Kosovu na vlasti imate Albina Kurtija koji svakodnevno proizvodi nove probleme, odbija da sprovede ono što je pre njega neko potpisao, što je parlament Kosova na kraju krajeva usvojio. S druge strane imate Srpsku listu i način pritiska na građane srpske nacionalnosti na sever. Imate stalno podizanje tenzija. Imate stalne incidente i od nekih manjih stvari se napravi kao od ove trojice albanskih policajaca koji su prešli na ovu stranu pa su zarobljeni. Slušali smo saopštenja MUP-a da su oni imali po svim parametrima nameru da sprovode terorističke akcije. Ovaj šef kancelarije za Kosovo je izjavio da je to teroristička banda, saopštenje. Na kraju vidimo tri čoveka koji su, kako izgledaju, stariji od mene, mislim, koji jesu kosovski policajci, oni su naravno prešli tu administrativnu granicu, policija Srbije ih je uhapsila, nemoj da pravimo od toga sve to što pravimo. Onda opet s druge strane imate Kurtija i to da hoće da ljudi sa 3% glasova vladaju srpskim opštinama. To isto ne može. I onda imate te stalne stvari, ja opet kažem, koja je žrtva, žrtva je narod. Ali ja mislim da mi nemamo problem samo kontrole na severu Kosova, mi imamo problem šta se dešava i u centralnoj Srbiji. Mi svi pričamo sad, mene stalno vaše kolege pitaju, e, Vučić je rekao ovo, da li biste komentarisali? Danas Željko Mitrović nešto rekao. Ja im kažem, a kakve veze ima šta pričaju Vučić i Željko Mitrović, gore neistine svaki dan. A šta se dešava u centralnoj Srbiji? Mi živimo u zemlji u kojoj je prvu godinu srednje škole u Srbiji upisalo za petinu manje đaka nego pre 10 godina. Mi živimo u zemlji u kojoj je prošle godine diplomiralo za trećinu manje studenta nego pre 10 godina. Mi živimo u zemlji koje na nekim fakultetima imamo samo jednog studenta koji je upisao fiziku. Da neće niko da upiše srpski jezik i književnost, njih 35 se prijavilo, neće niko da bude nastavnik srpskog u školi, jer je položaj grozan, jer su plate male, ali niko ne poštuje. Mi živimo u zemlju koji je inspektor policije koji je tri puta prošao poligraf govorio Jovanjici kao o državnoj proizvodnji marihuane, odnosno narkotika i komu je sve preti, koje je sve teo da ga potkupljuje. Imamo zemlju koja je RTS ne objavi jednu reč o tom. Pa ništa od toga što ste sada nabrojali neće doći do jednog prosečnog građanina. Pa neće, ali mi živimo i onda ćemo se opet vratiti u probleme. Znate,
protesti su počeli u Srbiji pre sad skoro već 2 meseca. Ponekad pomislim da su ljudi zaboravili zašto su počeli. Počeli su zbog jedne tragedije. Zbog 9 mrtve dece. Zbog još 9 mrtvih ljudi u sutradan. Na kraju je rešeno time što je završena školska godina ranije. Počet će sledeća školska godina, Majo, za 2 meseca. Šta će se promeniti? Šta smo uradili? Šta će se promeniti? Nema više nasilja vršnjačkog u škola. Da se ispune zahtjev roditelja te dece koje su stradila. Ništa se o tome, malo te ne, više ne priča. I dobro, ako sada dopustimo sebi da kažemo neće se promeniti ništa iz ovoga što vidimo da se prosto ne menja ništa, pa čak se i taj najavljeni reality sada, najavljeno ukinuti ili reality ponovo dešava, šta onda? Evo, doveli ste nas svi do protesta. Šta je onda i kako se ide dalje? Ja mislim da do protesta sve nas doveli građani Beograda, onda i Srbije, zato što više jednostavno su rekli, čekajte ljudi, ovo mora da stane. Živimo na nenormalnoj zemlji. Nasilje na svakom koraku, vršnjačko nasilje u školi, nasilje na ulicama, ljudi se bodu noževima, pucaju, 20 nešto mrtvih žena ubijeno strane svojih partnera od početka godine. Pogledajte kako izgledao kraj školske godine sa svom tom decom pod uticajem alkohola, šta su sve radili. I šta smo mi kao društvo radili na tom? Evo, mi smo izašli, dali neke predloge, tražili od vlasti da prihvati, da to bude ta jedna tačka u kojoj smo se zaustavili i krenuli u borbu protiv nasilja i krenuli u normalizaciju društva. Vlast neće ništa da prihvati, kao što vidite. Dobro. A šta vi predlažete? Evo, ja ih pitam, gledam ovde vas, vaše gledalce, pošto ovo što mi predlažemo, da nema realitija, se promeni REM, da se promeni rukovodstvo RTS-a, da ne mogu da postoje ovakvi tabloidi koji pišu ovakve stvari, imaju takve naslovne strane, vi sve kažete, to ništa. Dobro, šta vi predlažete? Pa kažu, mogu izbori, jel? Pa neće izbori da sami po sebi postaju ne ovakve kakve oni hoće da zakažu. Neće oni da zaustave nasilje u ovoj zemlji. Neće oni da promene položaj prosvetnih radnika. Neće oni da smanje vršnjačko nasilje. Deca gledaju i dalje realitije. Nema realitija u onom tamo gde im je ta kuća, a onda imaš ti realitije u studiju da se isto tuku, a sad najavljuju i opet sezonu sledeću. Znači, ništa se ne menja. Ovo nije politika. Politika je to što ste malo pre rekli. Izbori, uslovi za izbore, da građani dobiju sve informacije i da onda mogu da glasuju za opciju za koju verujem da će najbolje voditi Srbiju. Ovo nije politika. Ovo je jedan život. Ljudi u Srbiji žele jednu stabilnu, sigurnu, bezbednu zemlju za sebe i za svoju decu. Kako ćemo da je napravimo? Tako će parlament ovako da izgleda. Tako će se proganjaju policajci koji su uhvatili najveće proizvođače droge, ne u Srbiji, nego u Evropi. Hoće tako da se promeni nešto? Pa neće. A da vas pitam, da li vi imate utisak da danas, 8 ili 9 nedelja kasnije, od momenta kad su ljudi počeli da šetaju, da hodaju, da protestuju, da sve češće i oni imaju to pitanje koje ste vi sada rekli, da im više nije jasno kako će se to sve promeniti? I ne znam ni da kažem od koga treba da dobiju odgovor, ali od koga bi trebalo da dobiju odgovor? Pa one koji ima moć u svojim rukama je vlast. Nema je opozicija. Pa dobro, tu odgovor očigledno nisu dobili. Pa mislim, jednostavno vlast odbija da prihvati realnost i ono u čemu mi živimo. I nastavljaju se istim svim onim stvarima koji su radili prethodnih 10 godina, koji su doveli do ovoga. Znate, mi smo se danas pojedine parlamentarne stranke, Pokret slobodnih građana, Ne dajemo Beograd, poslanička grupa, Stranka slobode i pravde, PZP, Sloga, smo se obratili evropskim zvaničnicima. Ne da tražimo da oni nama pomognu da to što smo mi iznali kao zahteve se ispuni. Ne, mi smo rekli, gospodo, vi ste u vašim raznim izveštajima, Evropskog parlamenta, Evropske komisije, ODIHR-a, ona misija koja kontrolisala izbore, dali 10 preporuka koje treba Srbija da primeni da bi se demokratizovala kao zemlja. Odlično, stavili ste to na papir i ništa. Uradite vi nešto da se to primeni, da se to promeni. Svaka ta stvar, ako se primeni, dovešće do jedne situacije da imamo veći stepen demokratije i sutra možda napokon te neke slobodne izbore. Pa tek smo danas poslali, teško da će stići tako brzo odgovor. Ali to je suština. Mi smo kandidati za Evropsku uniju. Mi smo dužni da ispunjavamo neke stvari. Jer možete da uradite nešto, osim da to usvojite, a onda kad vaši predstavnici dođu u Beograd, o tome se ništa ne priča ili se priča o nekim rukavicama. Ja uvek kažem istu stvar. Ne očekujem ja ni od koga nama da pomogne za to da se mi izborimo za tu demokratsku, slobodnu, pravednu, stabilnu i sigurnu Srbiju. To je na nama. Mi ćemo se sami za to izboriti. Sami tim nikome ništa nećemo dugovati posle toga. Ali je
sigurno lakše ako primenimo neke evropske vrednosti, ako zaista idemo na tu stranu koja je za mene i za moju stranku i za opciju koju ja predstavljam jedini ispravan put. Živimo u Evropi, zemlja smo evropska, narod smo evropski, moramo biti deo Evrope, ne možemo biti deo ničega drugog. To je suština. Znači, evropske vrednosti znači upravo to što sam rekao. U jednoj Finskoj je plata nastavnika 4000 evra. Pa onda mnogo pametne, dobre dece, odličnih studenta su predali radi u nastavi, u prosveti, a ne idu svi u biznis. Znači, u toj zemlji postoje neki red, neka pravila. Ovde ništa od toga ne postoje. Evo, čitam svuda, kada odu žene na neke te preglede, pa se sumnja, ne daj Bože, da je neki kancer, čekaju na ultrazvuk po dva meseca. Pa ko možda čeka dva meseca? A dobro, čeka se za sve živo. Mi sada možemo da ređamo bolesti za koje su liste čekanja. I to je jedna situacija koja jednostavno je više neizdrživa. I na sve to dodajte taj stepen nasilja koji je ogroman. Verbalnog nasilja, govora u politici, u parlamentu, javne ličnosti kako govore, kako se ponašaju. Znači, jednostavno sve to kad se spoji, vi dobijete jednu zemlju koja se jako mali broj ljudi osjeća sigurno. Koliko danas upravo ta međunarodna zajednica, upravo ti ljudi kojima ste vi pisali, kakav je vaš utisak, upravo čuvaju Aleksandra Vučića na vlasti? Pa nije njihova stvar, znate, da ga dovode na vlast i da ga čuje. To je stvar nas koji živimo u Srbiji da izaberemo one koji će nas voditi. A njihovo je da zemlji koja je kandidat za Evropsku uniju i koja otvorila pregovore, da nas jednostavno u tom ispunjavanju određenih tih tehničkih uslova postavimo na demokratskija zemlju u kojoj se znaju neka pravila i neki red. U svakom slučaju ova vlast ima podršku mnogih na zapadu iz prostog razloga što ispunjava sve zahteve. To je, ja mislim, većini ovde već jasno. Da li će dobiti građevinski posao kineska firma, ruska firma, američka firma, turska firma, da li ćemo dati aerodrom Francuzima na 25 godina pa sad prolazimo scene koje prolazimo, da li ćemo dati ogromne subvencije nekim nemačkim kompanijama da otvaraju ovde preduzeće, da li ćemo dati razne subvencije raznim stranim kompanijama koje daju platu 40.000 dinara ljudima i sad svi treba budu sreći sa 40.000 dinara. Znači, onaj kod juče nije imao ništa, njemu i to znači, od toga će da preživi. A nije ideja života preživljavanje. Ideja života je življenje. I u Srbiji većina tih ljudi može samo da preživi. I sve to dovelo do toga, i opet kažem, vratimo se na početak. Uvek, svaki dan, tad razmišljamo o toj deci koja su ubijena u Ribnikaru i tim mladim ljudima koji su ubijeni u mladenovačkim selima. I da nam bude opomena. Jer ako vlast nastavlja sve isto, ako se, Majo, ništa ne menje, pa ponovo će se desiti nešto slično. Nadam se, nikad ne tako strašno. Ne tako strašno, ali nasilje na svakom koraku. Jer nije mogla država ova dva meseca da kaže, čekajte, imamo problem sa velikim stepenom mladih koji su pod dejstvom alkohola. Znate, bio sam gradonačelnik, doneli smo meru da posle 22 sata nema prodaje alkohola u prodavnicama. I to su mnogi kritikovali. Otiđite u gradski MUP, pitajte kolege, pitajte policajce, inspektore, šta će vam reći, da je za 40% smanjen deo krivičnih dela i prekršajnih pod dejstvom alkohola. Da li možemo da dovedemo od toga da na svakom prodajnom mestu za alkohol mora postoji kamera? Kad država opremi ta mesta kamerama, nije to toliko para. Da niko ne može da kupi alkohol ako ne pokaže, kao u Americi ne pokaže ličnu kartu. Da spasimo decu od mogućnosti da dođu do alkohola. Da kažemo da ne mogu više te žurke za klince do 18 godina da se prodaje alkohol, da se borimo protiv droge, da pričamo s njima o nasilju, da im se objašnja. Džabe predavanja protiv nasilja ako vide ovakav parlament i ovakve televizije. Da, ali vi ste sada napravili mnogo toga i kažete to je sve život. Međutim, da bi se život promenio, potrebne su političke promene. Videla sam da ste prokomentarisali ovo odlaganje stvaranja pokreta za državu i narod. Dakle, odloženo je tamo negde za septembar i rekli ste da to čitate kao znak da izbora neće biti ove godine. Pa neće biti sigurno u septembru. Mislim da će biti kraj godine, to niko ne zna. Ali ono što je činjenica jeste da u ovih posljednjih, ne samo posljednja dva meseca, nego i pre toga imate drastičan pad podrške građana Srbije, vlasti i režimu Aleksandra Vučića. To više nije nikakva tajna. Ljudi se susreću sa visokom inflacijom, sa rastom cena, pre svega hrane, sa nedovoljnim rastom plata, susreću se sa nesigurnošću u zemlji, osjećaj nesigurnosti, bezbednosti, nema nikakve stabilnosti. Svaki 5 dana slušamo od nekih vojnih lica ili ministara da ćemo malo te nastupimo u rat sutra. Znači, mislite da je interes odložiti izbore, što je još moguće? Jednostavno, u toj situaciji Aleksandar Vučić, čak i ni pod ovim uslovima, kad ih raspiše, ne može da bude siguran da će pobediti na nivou Srbije, a može da bude siguran da će ih izgubiti u Beogradu. To je apsolutno sigurno. U ovih 45 dana, ovaj protest je donio neke stvari
koje možda ljudi ne vide odmah. Znate, beogradskim ulicama je prošlo preko 100.000 ljudi različitih. Mnogi od njih nikad nisu bili na protestima na ulici. Sad su rekli, čekajte, ovo je stvarno došlo do toga da moramo da reagujemo. Preko 2000 ljudi sa fakulteta instituta je potpisalo podršku zahtevima. 19 najrespektabilnijih organizacija civilnog društva je potpisalo. Ljudi iz kulture, umetnici, glumci, režiser, i oni su to isto podržali. To je nešto što podržava Srbija. I vi toj Srbiji šaljete poruku, nebitno je šta vi mislite, ponovo ćemo reality, ponovo ćemo takve emisije, ponovo govor mržnje na tim Pinkovima, Happyima i tako dalje. Znači, jednostavno, to mora da stane. Ako ne stane pre, staće posle izbor. Hoće li stati takve stvari nakon, recimo, ovih najava kako će protesti izgledati? Poprilično se sve to komplikuje za ljude, recimo, ovom najavom kako će se protestovati u petak, jednim dužim zaustavljanjem saobraćaja na autoputu. Dakle, petak je popodne, turistička je sezona, zaustavljanje za koje se već negdje izvesno da će trajati više sati. Jel mislite da će ovoga puta biti dopušteno da saobraćaj bude zaustavljen? Pa ne bih se time posebno bavio. Mi funkcionišemo u parlamentu na osnovu dogovora i glasanja poslaničkih grupa i odluka većine. Je to jednoglasno uvek? Odluka nije. Kako očekujete da mi bude jednoglasno? Ali se poštuje odluka većine. I Stranka slobode i pravde i naš poslanički klub, koga činimo pre svega sa Pokretom slobodnih građana i ostalim partnerima, ima svoje stavove, odluku većine svaki put poštujemo i za nas je protest, taj beogradski protest u subotu i mi ćemo biti deo te kolone koja će, nadam se i verujem i očekuje na miran, dostojanstven način da pokaže svoje neslaganje sa onim što Pink radi u ovoj zemlji i svima nama ovde već čitavu deceniju. Pomenuli ste malo pre Željka Mitrovića, on kaže možete da razgovarate u njegove kancelariji kao i svi drugi organizatori ovog protesta. Pa ne, oni, znate, oni koji pričaju sa učesnicima zadruge i koji imaju njih za sagovornike, ne mogu da imaju nas za sagovornike. I ne mogu da oni ljudi koji vode jednu realnu fabriku zla, koja uništava ljudima živote, koja promoviše nekulturu, koja promoviše agresiju, nasilje, primitivizam, koja promoviše kriminalce i pretvara ih u ne znam kakve idole ovoj deci koje to gledaju, ne mogu oni da pričaju sa nama. Televizija Pink je strašno značajna za ovaj režim. To je valjda svima jasno. Ali ja mislim da će vrlo brzo ovim ljudima iz vlasti biti jedna druga kompanija značajnija u vlasništvu Željka Mitrovića, to je Air Pink. Ja mislim da će im to verovatno biti potrebnije nego Televizija Pink. Pa to što sam rekao. Dobro. Hoće li ovi protesti još dugo moći da opstanu bez političkog vođstva? A ovo nisu politički protesti, mislim, šta znači vojstvo? Ljudi su sami izašli na ulice, ja sam to rekao i kod vas u emisiji, ne zbog toga što smo ih mi zvali. Ja razumijem što vi govorite, ali prosto da se vratimo na ono, stvari će se menjati jednog dana na izborima, ali tako? Da li znate da u Izraelu su ljudi protestovali 25 nedelja dok njihov premijer Netanjahu nije prihvatio da ustane od reforme pravosuđa i smanjenja i oduzimanja prava Vrhovnog suda donosi neke odluke? 25 nedelja su protestovali iz nedelje u nedelju. Pre dve nedelje je bilo u Tel Avivu 100.000 ljudi. Znači, ne možete očekivati da će neka vlast tek tako da prihvati neke zahteve. Ovo što je ovde suštinski neverovatno jeste što zaista, osim smene Bratislava Gašića, nisu nikakvi politički zahtevi. Ovo su zahtevi koji treba dovedu do normalnosti. I opet kažem, vi mislite da to što smo mi tražili, što traže većina građana Srbije, ili u svakom istraživanju vidite da podržavaju te zahteve. A to je da nema realitija, da nema ovakvih tabloidnih novina, da nema elektronskih izdanja tabloida na televiziji Pink, jer oni su se pretvorili na tabloid, samo televizijski tabloid. Da oni ljudi koji to nisu sprečili, to je REM, moraju podnesu ostavke sebe neki novi prosvetni REM koji će onda da o svemu tome odlučuje. Vi kažete ne, ništa od toga, nije potrebno. Dobro, ali predlažete vi nešto? Imate neki predlog? Kako ćemo iz tog nasilja... Pa dobro, je li predlog da ostane sve po starom? Pa ali sve po starom nas vodi ono što smo doživjeli pre dva meseca, ono što doživljamo svaki dan. Pre tri meseca su tamo u Tošinom bunaru u Vojvodinskoj ulici u Novom Beogradu jedna grupa dece napala drugu grupu dece sa metalnim palicama, šipkama, završili su svi u Tirčevoj, bili su životno ugroženi. To je jedna dan i vest u našim medijima, sledeći dan idemo u drugoj stvari. Mi odijemo probleme gde god se okrenemo. Da li je to ekonomija? Da li su to ogromne cene? Da li je to pad? Evo, govori moj kolega Dušan Nikezić svaki dan. Bio je, ja mislim, i kod vas gost. Juče prekiče. Tako je, govori ljudi, mi imamo inflaciju, samo Mađarska ima veću inflaciju od nas i Ukrajina koja je u ratu.
Znači, to je inflacija u Srbiji, to je rast cena zvaničan. Dobro, to svako zna, to svako osjeti, zadužili. Pa naravno, toliko smo se zadužili, to će sve doći na naplatu. Znači, mi imamo situaciju da je 5,6% pala naplata poreza na dodatu vrednost. Znači, ljudi manje kupuju, manje troše. Znači, to su sve stvari koje se nama dešavaju. Onda izađe predsjednik države i kaže 10.000 za svako dete. I najbolji odgovor mu je dao moj kolega Đorđo Đorđić, poslanik. Verujte mi, taj njegov klip, iako nije toliko poznat, u javnosti je na Facebooku 300.000 ljudi pogledalo. Znate šta je rekao? Pitao je Sinišu Malo. 10.000. 25.000 komplet udžbenika. 35.000 6 dana u Lepenskom viru. 7.000 užina za dete. Pa šta znači 10.000? I kako će da sve to plati poljoprivrednik koji treba dobije za pšenicu 18 dinara po kilogramu, a prošle godine 35? Kako će to plati neko koji ima 40.000, 50.000 platu ili manje? Znači, to su životne stvari. Mi treba da dođemo u situaciju da mi političari dajemo rešenja za te životne probleme, a mi smo ih dali. Hvala vam. Mi smo ih dali. Ovdje ćemo stati. Hvala najlepše što ste bili naš gost. Dragan Đilas je bio među nama. Mi idemo dalje. Novih 472 miliona dinara za hram Svetog Save u Beogradu. To je odluka vlade Srbije, a ta sredstva su, kako piše u službenom glasniku, bila opredeljena u okviru razdela za Ministarstvo rudarstva i energetike. Vlada je odlučila da ih prenese u tekuću budžetsku rezervu, a zatim da ih donira crkvi. Još 4 miliona evra za Srpsku pravoslavnu crkvu. Tačnije za izgradnju hrama Svetog Save, i to prebačenih iz budžetskih rezervi razdela Ministarstva rudarstva i energetike. Tako je odlučila vlada, i to ne prvi put. Pominje se da je to više od 50 miliona plus ova 4. To je jedna problematika što mi ne znamo, investicija u hram Svetog Save izgleda i očigledno rastegljiv pojam. Druga stvar, imamo i dalje decu koja se leče SMS porukama, imamo veliku potrebu za novcem zbog poplava na jugu Srbije i imate devojčicu koja prodaje krofne da bi izlečila svog oca. Imate puno socijalnih problema i imate nečiju odluku koja je bez nekog posebnog pokrića, bez transparentnosti. Ukoliko je država planirala da pomogne izgradnju hrama, ona je to trebala da uradi u doba kada je budžet pisan, kada su sve informacije trebale da se nađu u budžetu za 2023. godinu, objašnjavaju iz Transparentnosti Srbija. A isto to je trebalo činiti i prethodnih godina. Umesto toga, međutim, mi vidimo da je unazad nekoliko godina vlada Srbije veoma često posezala za izdvajanjima iz budžetske rezerve za istu ovu namenu. Tu je onda očigledno da nije reč ni o kakvim hitnim radovima, već upravo o želji da se ti troškovi ne vide u osnovnom budžetu. Nije hram sporan, već odakle se novac i kako povlači, tvrde naši sagovornici. Aleksandar Vučić, predsednik države, još prošle godine izjavio da je hram Svetog Save potpuno završen i da jednostavno tu više nema šta da se ulaže. To je jedan problem, a drugi problem je taj što se iz tih budžetskih rezervi izdvaja novac koji je planiran za rekonstrukciju elektrodistribucije koja je u ogromnom problemu. Elektroenergetski sistem nam je u kolapsu, u raspadu. Pominje se da ta 4 miliona i odmah se vezuje za hram Svetog Save jer je to simbol Beograda, jer je to veoma je važan za vernike pravoslavne crkve. I čim se to uveže, u javnosti se očekuje da je sve u redu. Pa nije u redu. Nije u redu iz ugla transparentnosti, nije u redu iz ugla poreskih obveznika, jer mi ne znamo koliko šta košta kada se novac troši. A u ostalom, ako fali za hram? Verujemo da u državi postoji milion besmislenih projekta, da kažem pre svega nacionalni stadion i mnogo nekih drugih projekata koje ova vlast pravi potpuno besmisleno, da mogu neki novci da se povuku sa neke druge strane ako je potrebno da se hram Svetog Save završi, ali se isto tako postavlja pitanje kada će on stvarno biti završen. Iako crkva nema takvu obavezu po zakonu, ali bi bilo dobro da saopšti i precizne neke podatke o tome koliko su bila dosadašnja ulaganja i koliko se još može očekivati da su potrebna ulaganja iz bilo kojih izvora do okončanja svih radova koji su planirani. Irena Štikovac, Televizija Nova.
Prema pisanju BIRN-a, Sekretarijat za urbanizam i građevinske poslove grada Beograda omogućuje vlasniku Pinka da na placu pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture izvodi radove i to bez obaveze da od Zavoda traže dozvolu za rušenje prethodnog objekta. I zbog toga je danas stranka Zajedno moramo pozvala građane na protest. Mi smo krenuli u Skupštinu, ali smo završili ovde zaista zdanje jedno koje liči na Skupštinu, a koje sam Mitrović naziva hram Svetog Žeksa. Ovo je zaista jedna sramota i za grad Beograd i za celu Srbiju. Način na koji se ova građevina zida, kako su donešeni planovi, da li je tu bilo problema sa komisijom za planove, sa brojem kvadrata. Evo samo jedna stvar, da recimo Zavod za zaštitu spomenika grada Beograda nije tražio potrebne dozvole, odnosno potrebne papire, da može da se sruši prethodna zgrada koja je ovde stajala. Što znači da investitori koji su bliski vlasti, ja vidimo da je ovo kuća Željka Mitrovića, iako na tabli piše samo investitor ŽM, mogu da rade u ovom gradu i ovoj zemlji šta hoće. Dinamično je i u našem komšiluku, u Republici Srpskoj, u Bosni i Hercegovini. Tamo u poslednja 24 sata imamo prave, ne znam kako drugačije da ih nazovemo, nego političko-fizičke akcije najviđenijih ljudi tamošnje političke scene. Najpre je gradonačelnik Banja Luke, Draško Stanivuković, posle protesta koji je organizovao, izneo iz kancelarije fotelju predsednika Skupštine grada Ljube Ninkovića. Stanivuković je potom najavio da će kabinet predsednika Skupštine biti pretvoren u kancelariju za građane, sve dok, kako je on rekao, Nino ne nauči da sluša. To je priča o Drašku Stanivukoviću. Sa druge strane, nam deluje da je stvari u svoje ruke morao da preuzme i predsednik Republike Srpske, Milorad Dodik. On je, kako je rekao, nakon što je tražio od nadležnih da sporna javna površina bude uredna i pokošena, nakon što oni to nisu poslušali, odlučio da je pokosi sam i dok su ga na tom zadatku vozači gledali u neverici, Dodik kaže, poslednji put radim tuđi posao. Idemo mi sada kratko na reklame, a onda ćete vidjeti. Kako se dolazi do posla u borskim školama? I zašto će nadvožnjak od Niša ka Dimitrovgradu da bude srušen? Zašto je tužila Radioteleviziju Srbije i portal Pištaljka? Među nama Aneta Ivanović. Među nama smo ponovo. Školski odbor osnovne škole Vladislav Ribnikar je smenjen. To piše danas Politika. Postavljen je privremeni organ upravljanja koji čini 5 članova, a do sada je održao jednu sednicu. Na toj prvoj sednici mere koje je posle vanrednog nadzora naložila Republička prosvetna inspekcija, s reči su počele da prelaze u dela, navodi se u ovom tekstu. Da podsjetimo, u izveštaju sa nadzora navodi se da su deca još u oktobru prošle godine izjavljivala da su pod stresom zbog ocena u školi. Ljudskoj gluposti nema kraja. Tako komentarišu meštani Gornjeg Matejevca kod Niša odluku da se betonski nadvožnjak iznad autoputa kod istočne petlje sruši. Ovaj nadvožnjak je napravljen da bi se izašlo u susret potrebama stanovnika nekoliko okolnih sela, ali nemarom ili nebrigom više garnitura vlasti nikada nije ni bio u funkciji. Ova betonska građevina iznad autoputa prema Dimitrovgradu i Sofiji nije samo za televizijsku priču, već i za rubriku Verovali ili ne. Napravljena je pre oko 40 godina, a meštani sela Gornji Matejevac kažu perfektno. Osim što nadvožnjak nikada nije imao ni početak ni kraj. I on stoji. Sad, opet, postoji potreba. Ja apelujem na sve pametne ljude i koji su na vlast. Dajte ljudi, opametimo se. Dajte da stavimo u funkciju nešto što već imamo. Što mali treba dodatak finansijski da se napravi, da dovedemo kako treba. A kako treba, ukazivali su decenijama. Nadvožnjak bi spojio više okolnih sela sa gradom i imanjima koja se nalaze sa obe strane autoputa. Da se završi nadvožnjak 2010. godine, obratili su se Ministarstvu saobraćaja. Nisu uspeli. Jer je moralo da se doprojektuje za brzu prugu koja treba da prođe, odnosno za prugu koju trebamo da izmestimo iz centra grada. Uslišano je našoj molbi i dato je CIP-u da završi projekat
za dogradnju nadvožnjaka i stavljanje napokon u funkciju. Od tada do današnjeg dana se apsolutno ništa nije desilo, a posljednje informacije govore o rušenju ovog nadvožnjaka. Da je nadvožnjak predviđen za rušenje zbog izmeštanja pruge, saznali su krajem prošle godine i reagovali dopisom. Preko gradske opštine Pantelej pokrenuta je inicijativa, ali odgovor koji je usledio ispred Direkcije za izgradnju grada Niša nedvosmisleno kazuje da u ovoj fazi neće biti sagledan ovaj nadvožnjak. Dok kruže gradu, umjesto da imaju kraću vezu preko nadvožnjaka, još uvek su u neverici da je neko odlučio da nadvožnjak sruši, umjesto da napravi prilaze. Od uvijek sam govorio o ljudskoj gluposti nikad kraja. Pogledajte šta je urađeno i ko je radio. Farba još nije obrisana, to je radila mostogradnja. To je rađeno po najvećim mogućim građevinskim kriterijumima, vrlo kvalitetno. I sad pazite, rušenje ovoga i koliko to košta, bi koštalo više nego dogradnja ovoga što bi Matevčinima donalo nekakvu korist. Da nekom padne na pamet da ovaj objekat koji je izvanredno izgrađen poruši, to je van pameti, to je ludilo. Da li je zaista u pitanju ludilo, pitali smo ministarstvo Gorana Vesića. Poslali i fotografiju nadvožnjaka. Odgovor do završetka priloga nismo dobili. Olivera Saše Kradulović, Niš, Televizija Nova.